Jeste nezgodno da sad pričaš nakon poraza i sve to, ali floskula da su poraženi pobednici sad stvarno ima smisla. Ti si ovim Wimbledonom, čini se, najviše uradio sada za sve ljude u Srbiji i toliko su pratili sve ono što radiš i koja je sad tvoja poruka kada pogledaš Wimbledon koji si sada uradio i sve ono što si dobio prethodnih dana, siguran sam da si nekako pratio svu tu podršku koja je stizala iz Srbije, iz regiona, ali konkretno mislim na našu zemlju. Pa, osjećam uvek podršku koja dolazi od našeg naroda i zahvalan sam veoma na tome, a nekako i što zbog dešavanja u zemlji trenutnih, što zbog možda činjenice da se meni karijera približava kraju, pa nekako svaki turnir veći je možda i poslednji i onda tako ljudi osjećaju to i onda pruže dodatno još veću podršku i stvarno sam im, mislim, neizmerno zahvalan i naravno da stojim uz narod, naravno da stojim uz mlade, to sam rekao više puta. Nadam se, mislim, koja je moja poruka? Moja poruka je podrška i nada da će da se stvari malo smire na ulici, jer razdor između nas samih i naroda je nešto što ne može sigurno na duže staze nikome da koristi i da ide na ruku i to je nešto što me jako boli kada gledam ovako iz šire perspektive, mislim. Ne znam, mislim, toliko nasilja ima, svega više ima u svetu i sad je to kod nas sve učestalije postalo. Užasne su scene te, ne znam šta bih rekao, stvarno saosećanje i velika podrška.